Kuzur, a ne vi. Slušaj, to je, gled, to je njihovo opet pameta njihova. Jadranko Vuković je Laufršešlju, a Aca Tomić, šta on, Šapuće ovaj urliče tamo, izađe na boti nekoga da priča nešto, da mati praznu slamu, to je cijela priča. Aca Tomić ne može da oprosti što je bio u onoj akciji Sablja na robiji, 3 mjeseca. E, on to ne može da oprosti i on sve doslovce, ne da mrzi, on bi njih na kolac nabio. To je meni rekao on. Da ne može očima da nas vidi. General Aca Tomić, čuveni Koštuničin prijatelj koji piše pismo Koštunici iz zatvora. Ako se sjećaš. Da li je cilj i Šešelju i Nogu dogade proteste narodu? Šešelju tada, a Nogu danas? Ma, Šešelj radi sve za pare i Šešelj je neuporedivo pametniji i vispreniji od on najbolje razume politiku od svih nas, mislim. Drugo je što je on kvaran čovjek i što sve proda i državu bi prodao normalno i narod i veru i sve ostalo za pare. To je jedna stvar. I tu ne može mnogo sa njim da se upoređuje. Kako se upoređivati? Pravnici su bojici. Svi riđi. Ma kak pravnik ovaj? Doduše, ovaj je doktor pravo, ovaj je samo pravo. Ma i ovaj što je doktor. I ovaj je studirao 3 godine, ovaj 3 poduži. Ja ovaj, da nije oca bilo, ne bi nikad ni završio. Nema on kapaciteta nikakve. Ne znam, sad si ti ovde sa njim trpljao. Nisam gledao te emisije baš pogledaću, ali znam da je nešto pričao dole o Adi. Tamo onda je cvijan ono kad je... Da, masoni i to, ogadio priču. Jeste, kako je to ritualno, voliko koraka, voliko metara dobali vam, tamo što i sad verili i potopili tu cvijana i prošlo 3 godine, on nigde nije mrdno. Pojeli bi ga ribe 100 puta, nego, ne znam, to je ostalo skroz. Šta je isto zanimljivo, to su i akcije. Nekada davno Vojislav Šešelj je razbio izborne kutije. Vi se toga sećate vrlo dobro, a Srđan Nogo je razbio kutije na referendumu. Nisu išli u zatvor zbog toga ni jedan ni drugi. Da li bi vi ili ja da razbijamo kutije, da li bi mi išli u zatvor? Ja ne bi izašao, ne bi ni ti. Boga mi, to je jako jedan incident opasan lupati kutije na glasačkom mestu. To je ozbiljan, ne prekršaj, nego krivica. Robija. Zašto je Šešelj tada lupo kutije? Šta? Zašto je Šešelj tada razbio kutije 90-ih? Pa zato što je budala. I da hoće da uđe u kako zove, u žižu interesovanja, znaš. Bilo je, antikomunizam je bio jak naboj. Ja tebi da kažem, od svih ovih analitičara koje ja gledam pomno od Panovića, od Demostena njegovog, do ne znam ni ja, neki smešni tema koje on mlati tamo praznu slamu i on gleda da se naplati valjda od ovoga, tu ga moj drug Manda neki potpomaže. Jedini pravi analitičar je Milan Protić, čovjek koji je tako obrazovan dobro i čovjek koji je prošao, on priča kad je rekao neke ideje tamo na pravom fakultetu, da se zražavali profesori, asistenti, bežali od njega. Ja, on je, ima pedigre čovjek. Da li ste uspjeti da povratite vaše profile na Facebooku i Twitteru? Pa ne znam, ja numem, ja sam čovjek staro kova, ja numem, treba da prijavim tamo nešto, da ovako onako, ali... Kažem, ja sam išao, imam dokumenta da sam išao u francusko tužilaštvo i prijavio ovoga budalu. Eto. Mislim, eto, ne znam nije šta sam trebao da uradim još. Da li vam je Srđan Nogo pomogao da izađete iz zemlje? On je to tvrdio u jednoj mojoj emisiji da je on vama pomogao, sad tvrdi da vas ne poznaje. Pomogao, gledaj, šta je, kako je to bilo? Kako ste vi napustili Srbiju? Pa zvao brata, on došao na Batrovce. I
prešao vamo na jednu pumpu prvu i stao tu me sačko, tu me šejk i Smedereva dovezo. Ja sam spakovo bio stvari, šejk taj Dejan, njegov neki rod tamo, šta su njih dvojica ortaci. I šejk me dovezo tu, ja nisam ni video Srđana, s čime je on pomagao. Pa on kaže da ste mu da je pomogao. Ma da je pomagao, čime je pomagao, Kanti, ja i Smedereva poslali sa slušanja, seo u šejkov u auto i došao, brat me čekao na Batrovcu. Seo u auto i otišao. Šta je bilo sa vašom knjigom? Napisali ste knjigu Kako se kalio vrbo u klin, gde ste opisali i Vučića i Šešelja i sve moguće ljude i događaje kojih se sećate. Sad sam ja došao ovde i ne interesuje mi ima da pričamo dokle vidimo jedan. Kome ste vi predali knjigu vašu? Ja sam predao tu knjigu šejku. Ko je bio prisutan? Bio je ovaj Kilavi Nogo. Još neko? Oni su rekli, sad nosimo Bošku tamo da daš tam pariju. Nije bio niko, bilo žena moja bivša. Samo ne znam. Da daju štampariju knjigu. Jesu odneli? Pa jesu djavolo odneli na Happy tamo kod Marića i tu je prodao. On Vučić i uzao 50.000 evra. Ko je uzao 50.000 evra? Obradović. Boško Obradović je uzao 50.000 evra? Jesu. I šta se tada? Posveđao s nogu? Ma šutno nogu nije teo da čuje za njega. Da mu da pare, da mu šipak, ne da. Pametan. Pametan je Čačan, je skvaran. Jeste i voli da drne, ali je pametan dečko. Znači, Nogo dobio nogu, tako? Da, tako je dobio. Dobio šupalj nos do očiju. Kako vidite, on je nekada se družio sa Vladimirom Đukanovićem, bio je član Dveri zajedno sa Zavetnicima na Voždovcu 2013. išao na izbore, posle toga gledao se prikači DSS-u, bio je u koaliciji sa DSS-om, strankom koja je slala Srbe u Hag, pa se posle nudio da brani Šešelja u Hagu. Kako to vidite? Tolike promene. Bio je sa Dosta je bilo, praktično sa... Podržao proteste, jedan od 5 miliona, doduše sa vešalima ih je podržao. Slušaj, treba da se obesi on sa tim vešalima. Nećemo ga nagovaramo u ovakvom stanju. On već tvrdi da ima psihički, da ima bolove. I to, i traume, da, još ga vi nagovarate sada da... Pa dobro, on ima traume, to se vidi tamo kad ga vidiš, ja sam rekao, ja kad, mene je on asocijiran na žabu. I ja sam to nekoliko puta u intervjuima i rekao, tamo kad vidim njegovu facu, to me asocijira na žabu. Kad vidim te čeljusti tamo, i dobro, mislim, to nije lepo tako ni pričati, ali tako je. E sad, on je za mene toliko nebitan lik, da se ja nikad nisam bavio sa njim niti razmišljao. Niti me briga za taj, tu tužbu tamo doveši. Doveši ja pravog advokata tamo i da ga... I ja ću njega tužiti. Uznemirio čoveč, on je uznemirio državu jednu, Sloveniju, suverenu, koja je s ovim izjavama tamo, koja je prepisao meni. Da sam ja izjavio. A da ne govorim... Da li bi smeli na duel sa njim? Pa kako da ne? Nek izađe na duel, nema problema. Evo, ja molim tebe, ako imaš neke tamo da... Ne mora kod tebe, nek gde god hoće. Nek bira oružje, nek bira šta hoće i nek...